armatori, low battery, a? Se ho grad priča da je kale kaliro, je. El to moguće, bre, kale? Rakonja, a? Rakonja fra Brne. I znaš, ti izgledaš loše, mame mi moje. Ako treba neka pomoć, kale, za dom zdravlja, za gama zrak, ja znam da je to koš. Samo reci, kućo, tu smo da pomognemo. Javi se.